ceo dio. Pomaže Bog, dobri ljudi, evo, krećemo sade nazad do Ada Mola. Evo, krenut ću kameru da vidite kuda se ide. Trenutno je, koliko beše? 20 stepenija, koliko je časova? Ej, oj, 16.5. 16.5, ljudi, ajde da vidimo ovu, da idemo levo, da vidimo koliko nam treba do Ada Mola odavde. Dobro je, ljudi, što nije pala kiša, baš je lepo, prijatno da se šeta čovek po Adi. I hvala dragom Bogu i svetom Vasiliju Ostroškom, moj trud i slanje mailova restoranima, poslao sam preko 50 mailova restoranima u Beogradu, isto toliko mailovih hotelima u Beogradu, i to ovim elitnim skupim hotelima, i ljudi, samo nam se javio restoran Čedić, i to je jedna, ajde da kažem, i Božji znak i Božja simbolika. Ja sam krštenje ćerkino proslavljao u restoranu Čedić. Imao sam neke čekove i uspeo sam to da realizujem. I eto, bili smo u stvari oduševljeni sa prijemom i hranom, i eto, to je najverovatnije znak i dar od Boga. E sad, Čedić će nam proslediti hranu u vidu cateringa, a mi ćemo da proslavimo slavu utorak 14. maja, pošto je u nedelju imamo problem sa prevozom. GSP ne prevozi osobe sa invaliditetom nedeljom, tako da smo odložili za utorak, jer u ponedeljak mora da se zakaže prevoz za osobe sa invaliditetom. I ovim povodom pozivam sve članove udruženja da dođu na proslavu slave udruženja utorak od 14 časova. Evo sad malo da nam snimim jezero. Ne može da se priđe kolicima bliže, mislim može s druge strane, ali evo da vidite samo otprilike kako je ovde lepo. Nastavljamo sad. Eto, vidite, sve više ljudi popodne. Najverovatnije ljudi su završili posao. I izašli malo na čist vazduh. Sad ćemo da vidimo da li ja mogu da prođem pored onih za žardinjera. Trebalo bi da može. Ako ne može, ići ću okolo. Ali trebalo bi da može skuter da prođe. E sad, ljudi moji, nisam mogao da vam snimim kako grlim drvo. I zaista bi svi mi trebali da grlimo drveće, jer da nije drveća, ljudi, naš grad bi bio mnogo više zagađeniji, i trebalo bi stvarno da budemo ekološki prosvećena država i svi naši gradovi da se trudimo da imamo što više zelenila. Dobro, prošao sam. Trebalo bi da te slikam kako grliš drvo, da vide ljudi da si
i emotivni pesnik. Pa nema druge, nema druge. Hoćeš ti da ne kružiš? Ne znam koliko je ovo kruži. A nije, bliža nam je ovako. Ma isti ćao. Ništa ne dobije. Ništa, ništa. A ono je Belgrade. Belgrade. Izgovara se Belgrade, a čita se Belgrade. Po Vuku, ne idem ovuda da nas... Pa neće da me zgazi neko ime. A i gde vidiš da su stepenice? Da, moraš do tamo. A moraš do naplatne kućice. E, vidi ovo što je dobro, Ada Cigalija. A tu smo trebali da siđemo, da se slikamo. A dobro, gotovo sad. A sad će ljudi da vam bar ovako pokažem. Čestite. To je bar za slikanje napravljeno. E sad čekaj da stanemo odavde. Evo vidite ljudi kako izgleda taj deo za slikanje. Dole. Aj, probaj odande da uhvatiš skuter i natpis. Kakav skuter? Pa, moj skuter i natpis. Pa samo da te udari neki auto. Koji natpis? Idi tamo da me slikaš. Petak, 10. maj, 14:26 minuta. Nalazimo se ispred Ada Mola. Temperatura se popala sa 19 na 21. E sad idemo malo da se prošetamo Adom Ciganlijom. Pošto smo tražili povratak Ada Mola. Stepenic. Samo da vidim. A, vidi rampa ko beg. Ne možemo da prečicom. Mora da se ide okolo. Dobro što su urađene ove staze. Ali ovo je prvenstveno rađeno za bicikliste i za ove dobro, savremene ove
ove na baterije. Sad ćemo ovde da presečemo. Ovde gore se vidi srpska zastava. Evo, vidite kako je lepo, kako je lepa naša zastava. Ajmo ovom biciklističkom, a ne, ajmo ovdje, nema veze. Ovdje je malo neravno, ali dobro. E, sad ljudi, da vidite kako žive Beograđani koji imaju pare. Evo, pogledajte ove jahte. S obzirom koliko ima bogataša u Beogradu, mali je broj jahti. A ovdje ispod zastave vidite srpski stone cage. Stvar, ljudi moji, jezero na Adi bi trebalo da bude kristalno čisto i zaista ne mogu da verujem da u 21. veku ne možemo da napravimo da sva jezera u Srbiji budu kristalno čista. Imamo separacije, napuni se nosa kamenčićima. Postoje sredstva protiv rasta algi. Sve može kad se hoće. Kameni spomenik. Evo i reklama za MTS. Klik Buć Ada. Ljudi, žalosno je da mi u Srbiji, ja bih zaista volao da mi neko fotografiše i da mi pošalje video snimak nekog jezera u Srbiji koje je kristalno čisto, da bi moglo da se vidi dno. I kao što je što ovi opozicionari vole da pljuju, kažu da je SNS prodao sve živo strancima, da oni zagađuju naše reke, da nam dovoze nuklearni otpad, da bace smeće kod nas. E sad, ljudi, u svakoj priči ima i istine, ali sad kad su bili Kinezi, gledao sam baš emisiju gde Kinezi, ovaj rudnik u Majdanpeku i gde god vade rude, oni kažu kad izvade rudu, popune to opet sa zemljom i deo koji više ne eksploatišu pošume, i kažu da kamioni koji voze rudu su na električni pogon. Sad, ljudi, ako je to tako, a snimak je pokazao da je to tako, onda su Kinezi okej. A još jedna priča, ko je nama kriv što smo postali neradnici, što ne znamo da cenimo i volimo našu zemlju kao što Rusi rade? Jer, ljudi, Rusi su uvozili 80% stvari, a sada sve živo proizvode i ne uvoze, nego izvoze. A mi smo poznati bili po izvozu mesnih prerađevina, po čistoj vodi, a sad su nam to, ljudi, sve preuzeli stranci, i stranci su ti koji izvoze naša
rudna, vodena i prirodna bogatstva. Kažu da čak, to je onaj Đilas izjavio, da Kinezi seku naše šume i da ih voze, razvoze, ko zna gde. E sad, ljudi, vidite, ovde je malo zeznuto. Visok je trotoar. Pa ću da vidim kakva će biti situacija ovde. Boga mi je ovde zeznuto. Idem, nada, idem ja okolo do staze. Sad čekaj ti mene tu kod česme. Moram kroz travu ovam. Sad, ljudi, samo da ovde nema nekih rupa. Ako naletim na rupu, mogu da se prevrnem, ali ajde polako. Nek mi oprosti trava, nek mi oprosti cveće. Ali moram da prođem ovuda. E sad, ljudi, evo ga drvo. E sad ćemo da zagrlimo drvo. Ne znam da ćete voći da me vidite, ali evo, ne vidi se, evo, zagrlio sam drvo. Hvala Bože što nam daješ ovako divnu prirodu. I ljudi, zaista bi svi vi koji živite u zagađenim gradovima kao što je Beograd, da gde god vidite drvo da ga zagrlite. Uspeo sam da se popnem. Oh, malo je bilo čupavo, ali sam se popeo. Znači, kao što sam rekao, ljudi, gde god možete, zagrlite drvo, jer drveće i biljke, cveće, to je... To su pluća našeg grada. Sad sam konačno došao na stazu gde treba. Ovo je biciklistička staza. Evo da vidite ovaj. Biciklom po Adi. I ovde ima, da vidite koliko je Jesi vidio stola ovo? A sat i broj bicikala ove godine na Adi 90.120. Zamisli to. E sad, da li je to tačan podatak? Evo, treba im radnik. Ako hoće. Da, pa ovde uvijek treba radnik. Evo, Kosta kafe. Voda je 100 dinara. Za česmu? Ovde gde kupiš, a evo i česma oča gratis. A kažu ljudi da je naša česma oča dobra. E, a ovo, vidite ovo, ovo prvi put vidim, evo ovako je, ovakvi veći kiosci u Rusiji, ali sa staklenim izlogom i prodaju na 200-300 vrsta sladoleda. A ovo je prvi put kod nas da vidim kućicu za sladoled. Hoćeš neki sladoled? Može.
Ja se da probamo tamo na to čini. Dobro je. Zatvori. Samo ovo zatvori za ključe. Da, da, ovo je za sladoled, super. E sad vidiš, kažu da su cene na Adi kao nevjerovatno velike, ali čekaj, voda je 50 dinara u podrumu, ili tako? Gdje? Pa u podrumu piće. Velika fasa. Ne, ne, mala, mala. Aha. Ovdje je mala 100. Ovdje je mala 100. A mala je i svuda 80. Misliš u trafikama po gradu? U trafikama, u Resniku, u trafiku 75-80. Stvarno? A da, mala fasa. Imaš i 90, zavisi šta uzimaš, bolju vodu ovo, ako uzimaš... Pa pazi, ljudi koji idu na Adu, oni ponesu vodu od kuće. Pa e sad... ništa skupno. Pa dobro, pazi, 30 dinara više dati za vodu. Pa ako je u Resniku 70, ovdje 100, znači 30 dinara više. Pa nije sigurno ravno 70. Ona od pola što ti je, ono što je slatku vodu što ti je, to ti je 80-90 dinara. Ja se sećam onog Blagoja u Resniku, on je što je radio, ej, ovo vidiš što je lepo za Pepsi, što je radio u Kanadi, on je išao da bi dobio povoljniji kurs za marku. Da, ovo ti je na... Za ključe. Ovo da ubaciš. Vidiš, ubaciš novac i izađe ti kafa ili šta li već. E, pazi, pošta. Ovo nije bilo. To je dobro. Pamet. Hvala Bogu da se setili. Evo ima i kamere. E sad, da li radi? Trebalo bi da radi od 8 do 7. Aj baš vidi da li radi. Šta će ti pošto? Čisto vidi da li radi. Pre sve, hoćeš da vidi. Ne radi. Pa eto. A piše da radi od 8 do 7. Možda je tu zvuk, da se nemaju posla. Šejkovi. Šejkovi, ali nema cene. Ovdje imate da rentirate rolere, škola rolera. Škola na jednu nogu. Evo, svetleća reklama. Banja Lučki ćevap. Reklama u Lidlu. Evo da vam je Veselinski savez Srbije. Navodno italijanski sladoled na točenje. Sad ćemo malo tu zastanemo, tu je jedan naš prijatelj. Treba da znam, nego da pojedem sladom dok kako se rukujem. Evo ljudi, napuštamo Adu Ciganliju. Zaista ljudi, kogod može. Preporučio bih vam da dođete do Ade.
Evo ima i vidite ovdje sad javno komunalno preduzeće Ada Ciganlija. Šesnaest i šesnaest, deset i pet, 2024. godina, ali nema temperature. Digitalizovali smo se, ljudi. E sad ovdje moramo oprezno. Jel ovdje izlazimo na put. Samo su trebali da izvedu da možemo... Ada Ciganlija, vidim. E, da, pogledajte ovo što je lepo, za malo da ne vidim. Sad je pusko da se slika. E, da znaš, aj slikaj. Sad je pusko da se slika. Ajde. Evo da vidite i ovdje. Ako se ljudi... Pa znamenitosti grada Beograda, čoveč. Ovo je najlepši deo Beograda. I Topčiderski park, i Tašmajdanski. I Beograd na vodi. Jel se vidi ceo natpis? Aj slikaj sad samo natpis. Bez mene. E, dobro je ovdje od gore, može da se dođe. Do pešačku. Mogao da slikam ovaj natpis Ada Ciganlija. Evo, slikao sam ga. Trebao sam i kod srpske zastave, ali daleko je. Reklama za Old Spice. Čini mi se da se ne vide sa svojom. Vide se, nego ti je sunce. A vide se. Na dobro. Ovdje je ludilo od saobraćaja, uvijek. Ali ljudi apeluju na gradske vlasti da puste već jednom ove liftove u pogon da bismo lepo mogli preko pasarela i liftom da dođemo do Ada Mola. Evo Ada Mol, vidite gore letnja bašta.
i pešaci mogu da koriste questu pasarelu, ali lift, od kako je napravljen, nije pušten u funkciju. E to je, ljudi, problem kod nas u Srbiji. U mnogim gradovima se naprave lepi projekti, lepe idejne rešenja i zaista ne mogu da verujem da ovo, ljudi, nije proradilo i služi za izbisivanje grafita. Sad ću da vam pokažem da to nikada nije proradio. Pogledajte koliko prljavštine ima dole. Ajde, ajde. Idi desno, idi desno. Evo, ljudi. Častio sam mog prijatelja i častio sam i sebe. Ovo mi je prvi sladoled ove godine. Ovde može da se priđe klupi i ovom stolu. A ovo je neki, vidite, kao italijanski sladoled, plazma, vanila i preliv od jagode. Treba da plate našem udruženju reklamu, što ih reklamiramo.